Mi smo sada na kraju lovne sezone, ostalo još nekih mjesec dana lova, gde ćemo loviti divlju svinju pre svega i srnu. Imaćemo u februaru mesecu još nekoliko hajki, to jest organizovanog lova na predatore. Možemo da kažemo da je prošla sezona završena relativno uspešno, u smislu imali smo afričku kugu, zarazu, proglašili smo zaraženim područjem i u tom smislu imali smo dosta meseci, da kažem, zabrana ulova. U tom periodu nismo lovili divlju svinju, niti smo imali mogućnosti da lovimo drugu divljač zbog same zaraze. Imali smo zabranu opšte ulaska u lovište, tako da smo dobijanjem rešenja od strane Ministarstva uprave za veterinu počeli da lovimo i u tom periodu smo imali uspešnog lova u smislu da smo odstrelili negde 1/3 planiranog odstrela divlje svinje, tako da smo poboljšali malo situaciju i u tom smislu nastavljamo sada u januaru mesecu intenzivno da lovimo, obzirom da je to dozvoljeno i preporučeno od strane Ministarstva i Uprave za veterinu da se intenzivno lovi divlje svinje, pre svega zbog sprečavanja širenja zaraze nadalje.